katolici, protestanti, pobedi ili umri, eto, to je ta priča. Nismo smeli da se krećemo u određenim delovima grada, da napali su, znači ono je dobio batine. Ozbiljno. Da, priđu ti navijač, udarite i pobegne. Dado Pršo imao problem, imao je neprijatnost u smislu da je žena i njena majka od Johna Hartsona. U istom trenutku su se našli u tom parku, pošto blizu stanuju, i ono, bilo je vređanje i svega sa strane njih prema Dadu, tako da je njemu bilo, ne, nije mogo, on dolazi kod mene, kaže, ja ovo ne razumem, rekao, šta je bilo, pa izašli smo u park, došle su dve žene, ispostavilo se da je jedna žena od Harcona, druga njena majka, da su me vređale, mene i Karol mu se zove, supruga i sine i čerku koji su bili tada u parku. Tako da, Opasne gospođe Harcon. da, pa mislim i on je opasan, tako da, to je verovatno ono porodično. Dokle to ide?